Nišu. No, šta će moći srednjoškolci koji se zainteresuju za vaš fakultet moći da vide na vašem štandu? Šta ćete im reći? Šta nudi vaš fakultet? Ekonomski fakultet u Nišu je jedna od najrespektabilnijih institucija u tom prosvetnom i naučnom miljeu Republike Srbije. Već 55 godina obrazuje mlade ekonomske kadrove. Mi smo od prošle godine reakreditovali, dakle, sve studijske programe, potpuno ih osvežili, učinili ih atraktivnim i mi nudimo zapravo 4 studijska programa u okviru jednog 3 modula. Počev od opšte ekonomije preko računovodstva, finansijskog upravljanja do menadžmenta u preduzeću, menadžmenta u turizmu, međunarodnog menadžmenta i tako dalje. Znači, kao što vidite, kompletna paleta ekonomskih usmerenja, tako da svaki budući naš student može pronaći sebe u ovim našim studijskim programima, odnosno smerovima. Ekonomski fakultet ove godine upisuje 300 studenta na budžetu, 500 na samofinansiranju. Pohvalit ćemo se da smo odnedavno i dobili najvišu ocenu Nemačkog ministarstva za nauku H+. Ako neko pita da li vredi diploma ekonomskog fakulteta, eto, to govori sve. Akreditaciju ministarstva nauke imamo odavno. Prvi smo ekonomski fakultet koji je dobio dozvolu za rad od strane ministarstva nauke. Tako da zaista nudimo budućim našim studentima kompletno školovanje, kompletnu ekonomsku nauku u spoju, dakle, fundamentalnih naučnih ekonomskih istraživanja i prakse kasnije, ali i nivo studija kao što su master studije i doktorske studije, ako baš student toliko voli nauku, dakle, može upisati da ima sve nivoe studija.